dobila domaći zadatak da napiše sastav o jednoj planeti po izboru. Znaš šta bi bilo genijalno, Lola? Da pitamo Marsimilijana za pomoć. Kako da ne? Evo, baš sam mislila da pozove Mars preko Vibera. Ali sigurno postoji neki način. Koja si ti, Klinka? To je nemoguće. Zdravo, zemljanke. Marsimilijane, pa to si ti. Glavom i antenama. Kako si znao da si nam potreban? Kao što znate, Marsovci koriste telekinezu, pa isto tako koriste i telepatiju. Telepatija? Jel to beše neko tele koje pati? Idemo na Mars! Idemo na Mars! Marsimilijan je pozvao Lolu i Milu da ga posete na Marsu i saznaju sve o toj crvenoj planeti. Poslao im je i svoj svemirski brod, Mlečni putnik 121. Ali tu je nastao mali problem. Pa kako je Marsimilijan mislio da stanemo u ova malecna kosmonautska odela kao za lutke? I to baš danas kad smo pojeli čak po 3 jaja na oko za doručak. Ali mi smo previše velike za ovaj svemirski brod. Tako su se Lola i Mila uputile ka ovoj nepoznatoj planeti, 225 miliona kilometara daleko od kuće. Idemo na Mars! Lola, Lola, koliko još ima? Jesmo stigle, koliko još ima, Lola? Jesmo stigli sad? A sad? Gde je ovde toalet? Eno nekih Marsovaca, hajde da ih pitamo za pravac. Izvinite, da li biste nam pomogli da pronađemo bulevar sunčevog sistema bez broja? Zemljani! Stoj, Marsolicija! Uhapšene ste zbog pokušaja okupiranja i zauzimanja naše planete. Ali, mi smo samo došli u posetu rođaku, prijatelju. Da, dolazimo u miru, tako nam kolača. Peščana oluja! Svi u zaklon! Došao sam čim sam video na Marsoviziji vest da su neke zemljanke pokušale da okupiraju Mars. Mislili smo da će ova peščana oluja da nas odova pravo na Jupiter. Peščane oluje su česta pojava na Marsu. Srećom, kratko traju. Da li ste spremne za obilazak Marsa? Jesmo! Pažnja, danas su uočene dve zemljanke koje su došle da zauzmu našu planetu. Ako ih neko vidi, neka to odmah prijavi najbližoj marsolitijskoj stanici. Sledi bogata nagrada, ponavljam, bogata nagrada. Imamo problem. Misliš?
naučit ćete ove kostime za Mars Kembal. Ne pada mi na pamet da se u tome šetam po gradu. Hoćeš li u obilazak Marsa ili nećeš? I tako su Lola i Mila nastavile svoj obilazak Marsa, prikladno prerušene. A nisu ni znale šta će se sve dalje dogoditi. To ćemo da vidimo u sljedećoj epizodi.